Danas je Međunarodni dan Roma, 8. april, a o položaju Roma i na koji način će ovaj dan biti obeležen u Gračanici, razgovaram sa mojim dragim gostima. U pitanju su kolege, dakle novinari Radio Televizije Gračanica, romske redakcije, Emina i Sead Butić. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro i bolje vas našli. Evo odmah na početku da vas pitam, na koji način će biti vaš praznik obeležen danas u Gračanici? Evo ovako, prvo ovako jedno jutro sa vama u studiju, hvala na pozivu i da kažemo svim Romima danas koji slave 8. april, želim da čestitamo mi sa naše redakcije iz romske emisije da danas provedu lep dan i da na više da provodu na lepe manifestacije na neki najbolji način danas. Ne samo o problemima koji Romi svaki dan se suočavaju i koji imaju. Bar eto danas da proslavim na neki lep način. Evo i ja koristim priliku da vama dvoma čestitam praznik i naravno svim Romima u opštini Gračanica. Koje su to manifestacije kojima ćete obeležiti današnji dan? Pa danas širom sveta. Romi obeležavaju na svaki svoj način. A danas opština Gračanica organizuje jednu, ne samo danas, nego svake godine, obeležavaju likovnu koloniju koja će se održati ispred opštine Gračanice u jedan sat, koji će imati romske dece koje će slikati. Svake godine slikaju ili svoju zastavu, ili neku tradiciju, ili umetnost, ili neko dešavanje koji se oni suočavaju. Znači, na tim slikama, jako ko sam videla, ima znači dosta aktivnosti koji Romi znači, na tom platovu uvek obležavaju na neki način. Svakako mi ćemo to ispratiti. Da. Nakon toga šta nas očekuje? Nadamo se da će biti lepo i pozivamo sve ljude da dolaze znači, oko 1 sati. U 3 sati bit će u Dom kulture jedna manifestacija kulturna koja će se održati i koja će, nadam se, biti mnogo interesantna i koja će tu isto biti jedan deo romske, kako da kažemo, eto da se vidi šta Romi predstavljaju na tom romskoj kulturi i šta će biti. Nadam se da ćemo biti svi tu i da ćemo pogledati kao i svake godine koje se obeležava, znači bit će i danas. Dobro. Nakon toga vi imate redovan termin tokom današnjeg poslepodneva na Radiju Gračanici, ali danas će to biti neka posebna emisija u proširenom izdanju i šta naše slušalce očekuje? Danas je jedna posebna emisija u dogovoru sa direktorom Radiju Gračanice. Omogućili su nam da imamo povodom dana Roma jednu posebnu emisiju gde ćemo imati goste u našoj emisiji. Tu će biti gospodin Gazmen Salijević, savjetnik za manjinske zajednice. Pozvali smo još par gostiju, još uvijek se nisu odazvali, pa ćemo u toku dana da vidimo da li će i oni da gostuju. Tako da ćemo da u toku emisije da se dotaknemo tema u vezi naše kulture, u vezi tih ranijih dešavanja, kad je obrazovanje u pitanju, sve ono što smo radili tokom, da kažem, godine unazad, mada još je početak godine, ali sve ono što smo već radili, da obnovimo i da vidimo gde smo to napredovali kao nacija i kao na neki način kultura tih naših Roma. Dobro, i gde ste zapravo stigli? Koliko je položaj Roma danas težak u odnosu na neki prethodni period? Pa mogu da kažem da je situacija dosta teška, stvarno je dosta teška, ali uzeti u obzir ranije godine, mogu da kažem da se u svemu napreduje polako. Gde je taj napredak najvidljiviji? U kom segmentu? Najvidljiviji, ja mislim da je najvidljiviji u obrazovanju, pošto je uvek se daje akcenat najviše na obrazovanju. U svim našim emisijama i svi naši sagovornici uvek daju najveći akcenat na obrazovanje i mislim da mladi negde umeju da saslušaju naše apele i već razgovarajući sa našim sagovornicima imali smo slučaj da je gospodin koji je radio, to je Orhan Butić, koji baš deluje
ima delatnost za obrazovanje, ima procentualno delovanje koliko napreduje. Znači, tako da iz godine u godinu sve više i više je mladih Roma koji upisuju srednju školu i upisaju i završavaju fakultet. Eto, drago mi je da to čuje. Možemo da kažemo da današnje vreme dosta organizacije romske koje podržavaju mlade Rome i koje im omogućavaju da nastavljaju dalje uz pomoć mnogih sredstava, financijskih sredstava koji idu dalje. Znači, mi smo imali par gosti i par reklama koje su uspešno završavali. To su stipendije koje deci omogućavaju da imaju lakše školovanje. To je organizacija, nevladina organizacija Voraja ove godine dala određene stipendije za Rome, Aškalije i Egipćane koji u mnogome olakšavaju obrazovanje samih Roma. Dobro. Eto, s obzirom na to, ja moram da istaknem da vi već mesecima radite jako uspešnu emisiju ovde na programu Radio Gračanice, da često ste na terenu, obilazite sve mlade i perspektivne Rome koji prosto teže ka tim nekim uspesima. Naši čitaoci su to mogli da proprate i na našem sajtu, pored toga što mogu svakako u redovnom terminu da slušaju na radiju. Eto, interesuje me, na mnoge ste sredine sa romskom zajednicom obišli na Kosovu, gde je to, koja je zapravo ta sredina koja je trenutno najugroženija kada su Romi u pitanju, kada su svi segmenti definitivno u pitanju, bilo da je obrazovanje, bilo neki socijalni uslovi? Mislim da po tom pitanju ne mogu da se dele sredine, jer u svakoj sredini ima ugroženih porodica. Mislim da u Gračanici postoje par određenih porodica gde su baš onako finansijski nestabilne i mislim da su infrastrukturno neobezbeđene. Takođe u Plementini ima baš puno, čak i što više najviše Roma, gde sve zavisi u kom mestu je više naseljeno. Znači, što su više naseljeni i Romi, to je više ugroženih porodica gde žive od socijalne pomoći ili nemaju kuće, nemaju stanove. Tako da zaista su veliki problemi, ali mislim da će godinama da se dođe do nekog rešenja. A kada je opština Gračanica u pitanju, kakav je tu položaj Roma? Eto, do sada smo pričali o nekom uopštenom položaju Roma. Pa, opština Gračanica, da kažemo, izlazi dosta u susret Romima. Sad skoro otvarala se i jedna romska čitaonica, da kažemo, biblioteka, mini biblioteka koji mogu svi mladi Romi na svoj sopstveni način da pročitaju. Pored toga što imaju i obrazovni romski centar koji su svakodnevno tu deci koji smo skoro obišli, koji smo videli deca, da to je jedna dobra ideja da deca mogu, znači, da idu i da napiše domaće zadatke i da uče, i ukoliko kući ne mogu ili nema ko da im pomogne, znači tu je jedan obrazovni centar pored puno deca koji pohađaju, koji ide svakog dana kako bi naučili. To je jedan dobar napredak romskoj deci koji smo čuli da sa time su deca i mnogih išli dalje jedan korak i da su sa tim i završavali fakultet. To je jedan dobar pojem. Pored toga, opština Gračanica pomaže dosta ljudima, kao što su i oko problemima, kanalizacijama koji su bili u Gračanici i u Preocu, koji smo obišli, koji smo videli. Znači, ima mnogo problema. Eto, danas dan Romima, da ne pričamo samo o problemima Romima. Imamo dosta lepim stvarima koji želimo da pričamo, ali ne baš danas pošto je 8. april dan, ali eto, ima i drugi dana koji mora čovjek da istražuje. Danas u medije ima dosta koji danas pričaju samo o problemim Romima. Zašto samo danas? I to bude samo jednom godišnje? Samo jednom godišnje. Zašto samo danas? Znači, mogu to da bude i maj mesec koji bismo istražili. Ima Romi ne samo o lepim, znači i u lepim stvarima i o lošim stvarima. Ali samo čovjek što treba da ide i da vidi, da obiđe i da vidi koji su tu problemi koji Romi imaju, sa koji se Romi suočavaju. Jeste da su Romi, znači, sad najviše problem je u tome, u obrazovanju.
ali ima dosta Romi koji imaju obrazovanje, ali nemaju posao. To je znači jedan problem kod Rome, koji nisu zapošljeni. Mi smo imali jednu gošću kod nas u studiju, pozvali smo je, to naša emisija želi da dotakne neki nivo koje smo malo pre razgovarali, da budemo jednako, imaju i devojke, da razgovaramo o devojkama, da budu jednako i ravnopravno sa muškarcima. Koliko su danas u romskoj populaciji devojke ravnopravne sa muškarcima? Eto, imali smo situacije gde smo bili svedoci i prosto smo videli da se Romkinje mnogo rano udaju i Romi mnogo rano žene, bar je ranije bila situacija takva. Koliko se to promenilo danas? Pa, pravo da vam kažem, da sami mi time ne znamo da li je to problem siromaštva, da li je to problem tradicija. Mm-hmm. Ili šta je to problem i mi istražujemo tome da vidimo kakav je to problem što mladi devojku tako rano. Ali eto, imamo sad u ovom današnjem vremenu... Znači to je ostalo isto, jel tako? Situacija nije promenjena. Situacija se znatno promenila kad je u pitanju i rani brakovi, jer se i tu dosta apeluje na mlade Rome da treba da kažem sazriju, da imaju vremena za to, mm-hmm, i da se u prvom planu, opet ponavljam, stavi obrazovanje, stavi posao, pa da tek onda formiraju porodicu i to sve. Mislim da to sve se polako menja i da polako, kako vreme odmiče, i mi se polako prilagođavamo svetu i na neki način dižemo svest mladih da razumeju da postoji vremena za sve. Koliko su mladi spremni za saradnju? Pa znate kako, mladi su kao i svi mladi. Samo treba raditi s njima, treba apelovati na vreme. Ja mislim da su, morat ću da pohvalim sad na neki način, jesu vredni, žele da rade, žele da nauče, ali uvek je problem ta njihova socijalna stvar, znači mogućnost za školovanje. Jer postoje puno porodica koje bi se školovale, koje bi išle dalje, ali kad je u pitanju finansijska podrška, nemaju finansijske podrške. Da, ali isto tako postoji programi kao što je Emina spomenula, koje stipendiraju takve porodice. Tako je, ali to su mali programi, razumete, to su, evo ovaj program što je bio u toku, to je 300 eura godišnje. Razumete, to jeste da nešto pokrije i pomogne u osnovnim stvarima, osnovnim sredstvima, ali cele godine školovati dete, pritom kod Roma je, da kažem, možda i tradicija, da tako kažem, ima puno dece u porodicama, to su po 5-6 dece, i onda sve to treba negde školovati, negde staviti na pravi put, i tu onda sve nastaje mali problem. Opet kažem, vremenom se sve to socijalizuje i ide se napred. Da. Drago mi je da to čujem. Eto, još ću spomenuti koliko često, eto, da naši gledalci još jednom budu upoznati, imate emisiju i u kojim terminima na programu Radio Gračanice. Eto, o svem ovome što smo pričali, vi se zapravo bavite svim tim problemima i u vašim emisijama. Tako je. Emina ima emisiju utorkom i četvrtkom, uh-huh, od 16 do 17 časova, tako? Da. Ja sam sredom isto od 16 do 17 časova. A zahvaljujući direktorom, danas povodom Dana Roma, imamo znači jednu emisiju koja će biti od 18 časova pa do 17 časova. Biće znači duže emisije, tako, 2-3 sata. Biće i duže sata, možda, ukoliko nađemo više materijala, znači bit će i duže. Ono što sam hteo da napomenem, da zahvaljujući Radio Gračanici, sve ono što radimo o ovoj Radio Gračanici ide na sajt Radio Gračanice, gde se u mnogome unapredovalo u našim emisijama i dalo im jedan veliki akcenat, jer dolazi do veće vidljivosti i onda su reakcije slušaoca i gledaoca mnogo, mnogo bolje i mnogo veće. Tako da moram da kažem da se zahvalim stvarno Radio Televiziji Gračanice, koja nam u mnogome daje podršku i uvek je tu za nas i za naše potrebe i za naš rad i za savjet i za sve što nam treba. Hvala i vama, svakako mi saradnju i dalje nastavljamo. Interesuje me još za kraj, koje su to inicijative i programi koji se bave unapređenjem položaja i života uopšteno Roma?
Pa, u unapređenju Roma uglavnom se radi kao što sam malo pre rekao. Tu je to obrazovanje. Gledamo da damo neki savet kad je u obrazovanju u pitanju. Da, često imamo priliku da vidimo i da Evropska unija ima svoje inicijative i programe usmerene upravo u tom smeru. Postoje puno projekta. Postoje puno podrške i nevladinih organizacija i postoje raznih ljudi koji gledaju da u mnogome pomognu Romima i romskim zajednicama. E sad, koliko je to efikasno, zaista ne znam. Jer nastoje da se problemi reše i rešavaju se donekle, međutim, vidjet ćemo šta će da bude, ne znam šta da vam kažem. Možemo da napomenimo da pre koji dan smo obišli i Aveniju, koja podržava romske žene. Tako i ona upravo ima program za... Koje podržavaju žene i koje su mnogo žene napredovale. Imaju neke koje nisu znale. Znanje, šivenje, petenje, ali dosta toga su naučile. Znači, dobili su i mašine i materijale i sve to. I neke žene su već počele i kući da rade. To je jedan dobar znak. Dok se sada imali program koji su radili kako da prodaju svoj proizvod preko interneta. Znači, to je jedan dobar... Znači, projekata i inicijativa ima sasvim dobro. Stvar je da su u svim programima u zadnje vreme, što se opštine Gračanica tiče, da svim projektima su uglavnom učesnici i Romi. Tako da, to je jedna dobra stvar, pozitivna stvar i jedan, da kažemo, veter u leđe za napredak svih Roma. Da, kada su kulturna dešavanja uopšte u pitanju, ja moram da napomenem da sam naišla na jedan vaš tekst na našem sajtu gde ste obišli Rome u nekom muzičkom centru u Plemetini koji se bave sviranjem, pisanjem, pesama, pevanjem i eto, kakav je bio osjećaj videti svu tu dečicu kako žele da uče, žele da napreduju? Pa to, deca, eto, prosto da kažem ovako da danas svako dete romsko koji šeta ulicom, on peva. Bez obzira da li ima probleme i kakve probleme ima na okolnosti, on peva. To je, znači, da vidiš, to je... To je uvijek bilo nekako tako. To je urođeno. Da li je to tradicija ili šta je to? To je neka ljubav prema muzici. I obišli smo u... To je Jimmy Mustafa, on je organizator tog skupa. I zahvaljujući njemu odrađen je taj, da kažemo, hor, gde su oni odradili pesme. Čini mi se da su imali 3 pesme u to vreme kad smo mi radili intervju sa njima. I premijerno je bila njihova pesma puštena na našem radiju. Tako da, lepi osjećaj zaista. To je prvo mesto gde smo mi čuli da uopšte na Kosovu negde postoji ta zajednica, da kažemo, gde se peva i radi nešto od toga. E sad, koliko je efikasno, planirali smo da skori opet posjetimo njih i da ponovo vidimo šta ima novo i da, eto, opet možda napravimo neku priču ako se nešto izdešava ili promenilo, da bi i njima, eto, dali jednu podršku i samim tim i obavestili, izjavili ili obavestili, javili i našim Romima u Gračanici da možda nešto slično može da se uradi i ovde. I onda kad je ovakav neki dan, kao što je dan Roma, bude urađen neki hor ili tako nešto. Eto, svakako dobra inicijativa. Kako ste krenuli, verujem da ćete i ostvariti mnoge stvari koje ste zamislili. Mi svakako i dalje pratimo vaš rad. Još jednom vam čestitam praznik. Želim da ga provedete u sreći i veselju, kao što to obično i biva, i svakako mi smo tu, ispratit ćemo i tokom današnjeg dana sve aktivnosti vaše i naravno sve ono što radite na našem programu redovno prezentujemo i na našem sajtu. Hvala i vama na ovakvom pozivu što ste nas pozvali i što danas imamo tu želju i čast i mi pratimo sva to aktivnosti koje se dešavaju ne samo u opštini u Gračanici, nego se dešavaju i u Prištini, i u Prizrenu, i u Uroševcu i u drugim delima na Kosovu i Metohiju i u Srbiji. Eto, jutro smo čuli samo jednu kratku vest. Ispred platoa je prvi put okačena romska zastava i čini mi se most
pored tvrđave je ovaj obeleženo u bojama zastave Roma. Mm-hmm. Tako da, eto, mislim da se napredak obeležava svuda i vidi svuda u svetu. Tako da, eto, to je jedna zaista lepa stvar. Lep je osjećaj, iskreno da kažem, da, eto, se vidi da smo i mi negde tu, bez obzira što kaže Mina da to nije svaki dan, ali eto da bar taj jedan dan bude na neki način posvećen da se vidi da smo i mi tu deo sveta. Da, meni je drago što svake godine na ovaj dan bar, mada mi u međuvremenu često vas ugostimo i pričamo o vašim problemima, drago mi je da naročito na ovaj dan možemo svake godine da pričamo o svim tim nekim boljim uslovima kada je romska zajednica u pitanju. Hvala još jednom na ovom gostovanju i još jednom srećan praznik. Hvala puno.